Kada je Dalila Dragojević ušla u izolaciju, Maja Marinković i Filip Car su već bili tamo. Marinkovićeva je spojila sva tri dušeka, a pored nje je trebalo da legne Dalila. Dalili nikako nije bilo prijatno što je u istoj prostoriji pa i krevetu, a car je ovu šokantnu situaciju okrenuo na šalu, ili je barem pokušao. Jao Bože, pravi se da me nema, ne postojim, rekla je Dalila. Jao dostava, hoćeš ja u sredini, rekao je car i sve vreme se smejao. Maja je nakon toga počela da napada cara i sve vreme su se ljubili, a onda je krenula da ga grebe i grize. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.